Osnovni cilj novousvojene odluke o centralizaciji javnih nabavki je usaglašavanje gradske procedure sa novim zakonom o javnim nabavkama, kao i ušteda sredstava. Predlagač pojašnjava da ova odluka ne mora da se primenjuje uvek i svuda. Suština je da se na osnovu centralizacije javnih nabavki pre svega ostvari ušteda time što će se omogućiti da u tom smislu zbog veće količine dobara i usluga, većih obima tih nabavki ostvari niža cena. To je pre svega to. Drugo, zakon ne obavezuje da će sada sve javne nabavke koje su pobrojane u ovoj odluci morati da budu centralizovane. Nakon usvojene odluke treba izraditi pravilnik po kome će se postupati, dodaje Ilićeva. Koji će precizno definisati svaki korak u ovom slučaju i naravno na osnovu tog pravilnika i ove odluke u nekom narednom periodu će se krenuti sa tim. Do sada se centralizovane javne nabavke javna nabavka se sprovodila za električnu energiju. Koliko će uštedu ostvariti centralizovane javne nabavke, pokazaće analize koje će se tek raditi.